Da, da sam ja, eto, vidiš o čemu pričam. 5 minuta prvi suđe, niko nije ni govorio. Onda se poslije svi sjetili, kažu, nje, Marko, ne, kako ali gle, ne gleda, ne gleda, pre toga što sam ga smirivao i pričao mu da stane, da ne priča. Pa evo, kažu, spomeni. Prvo neke stvari, da ona nije, kad sam ja video da je on u crvenom i da priča kako ona nije žena za brak, kako bi, da je on muž, ubio se, digao se u vazduh, u kadis, obesio, ne znam nija šta je se ispričao. Ja sam ga tada smirivao i pričao mu jer sam vidio da ide u crveno. Viš, on mene ne sluša sad. E, samo ja da pozdravim mog Rolls Royce-a kući, druže. Volim te najviše na svetu, ljubavi. Takvu kakva jesi, najbolja na svetu. A ove McLaren i ove te brzalice, to nek voze ovi koji trebaju da voze. Moj Rolls Royce je kod kuće, volim te. Ajde, bre, terajte se u priču. Ajde, terajte se, pričam o tebi. Ti kenjaš, jedeš govna. Ajde, boli me kurac. Ja sam... Gle ovako, mene je prošle godine nazvala Nadica da sam ovde Jumbo Jet. Ja sam imam sve noći za redom, a pada aviona. Evo, malo pre sam baš pitao šta to znači. Ne želim da ulazim u svađe rasprave da ja kao Jumbo Jet ne bi pao. Ti si svi jako odmah uvijediš što ja pričam sa Zolom. Još jednom da pozdravim mog Rolls Royce-a kod kuće. Ti se odmah uvijediš i odmah provociraš. Hoćeš na provokaciju, kajču. Mog Rolls Royce-a ja pozdravljam. Vidiš da sam u kurcu. Tebe boli ovdje kurac. Ti dođeš i solidarišeš se tamo gdje ti osjetiš da se trebaš solidarisat. Kad trebaš stat na žulj caru, staneš mu na žulj. A inače se jako dobro. Kad trebaš stat u nečiju obranu, staneš tamo. Ti si reality narodski veliki solidarista. Ja sam kralj. Reality solidarista. Kralj. Kurca moj. Kralj. Boli te kralj. Tamo gdje osjetiš da trebaš stat tamo. Kralj. Kralj. Bog otac. Ali ja na primjer. Bog otac, druže moj. Lik, zato što me neko ne sluša, jer čovjek u svom problemu da ga provocira. Bog otac. Reke me, kralj. Šta sam ti rekla? Jebem ti mamu, ti meni dete malo! Jebem te usta ti je! Pa nisam ja ti kaštarko! Da može da mi neko vređe čerku! Sliče jedno! Pa ne može da kaže, ja ne bi nito donala sebe! Jebem te usta ti jebe! Ne može boli da ti vam je oto! Klošar ko jedno! Ajde! Jebe mamu! Ona nije kurton, a zastupa kurtončine. Ne, nema problem, nek mi jebe mamu i tatu. Ali to jebem ti dete malo, kući to ne može. To što njoj Marko psuje čerku, pa ona čuti, meni ne može da jebe Dunju. Eto, meni ne može. A Dejan je kvara, rekla sam joj to što si imala. Traumu ne znači da treba da se jebeš za pare. To sam joj rekla. Znaš, oni opravdavaju svoja karanja i to. Ma jebem je usta, oni će da ustanu, da vređaju Marka, ovo ono, nema šta nisu ovdje dotakli, pričaju po realitiju, spletkare da oni nama drže ovdje slovo. Ko su bre oni smeća? Ti si budala što pored svojih sranja i problema ulaziš u tuđa koja su nerešiva. Klošarka jedna. Ženo, ne možeš rešiti bolesti umove. I tebi, se šlihta isto. Dobro, to... Jebi ga! Normalno, druže moj, normalno. Tebi Dubrajk neće otpadati. Tebi utroba ne radi, Karjeničko meni. E, meni je radila dovoljno. Dovoljno mi je radila utroba. Ti si na vijestu ovaj košaj. Uvatite realiti pa se solidarišu gdje trebaš. Ja sad moram gastroprazol da pijem da bi mi radila. Staneš žulj, staneš saru. Kad osjetiš da trebaš, da li stat pa malo njoj izvuči. Jes, jes. Ma znam iću, ali razumiješ mi. Stan ćemo, ti stan mo. Nema stanje, se vratiš, ne, ako će dizati napolje. Ja neću dirati, udarit će me svi koji ide napolje. Mene boli, ovako da vam kažem, mene boli kurac, samo da završim. Meni što god da kažete ne možemo zaboli. Nemojte da dovodite sebe u situaciju da pričate ću biti užašćeno mnogo gore. Posle nema kuknjave, e tako. Ujebote, ali ste zapretili u pičku materinu. Pa zašto? Ona propsuje! Znate kako sad vi izgledate? Ona propsuje! Okej, jesu, pravu su. Propsuje! Daša priča ona sada! Pa ispravite! Da ako ste se vas dvoje usmjeli u vaše živote, da treba i druga zvazera uvjeti da bilo šta na svetu! Nemoj ti biti huliganka! Nemoj ti biti huliganka! Pa ne može ti biti priča od tvojeg djeteta, jebote život! Pusti ti nju, pusti mator uopće! Ej, opuši, oni samo se žena kači, nije normalna! Neće, ne volite, boli je kurac igrati, ali ti trlje su glupicu i svršavaju dva meseca i kući! A šta ti, Mičo, kad ne mogu udarat na mene prvu uku, ajde, malo da spustimo šta malo. Marko se molio, ja nisam. Ja se nisam umodila. Što se mene tiče, ovako je 10
Stante malo, stante malo, okej da može. Ne može on, ja mogu, mene ne zanima. To ja mogu normalno. Stanem, smirim se popet. Neću stano, gdje ušuti. Evo, ja vas molim da malo sa tenzijama, da malo... Nemoj da psujete ako vas to voli. Alo! A nemoj da dozvoli sebi da polikne. Ko je uzao ovdje da radi ovo da pere? Ko je rekao Martini da pere ovo? Što, šta je bilo? Ja! Gdje si krenula da pereš ovo? Ja, ja sam izgledala tu, a pereš da sam pustila tu! Bože, meso, meso mi pere! Pa reći meso da ti perem, jebo te, pa šerpu ti stavio, gledaj, evo! Pusti se! Što stavljaš tu u šerpu? Sasarak je, šta radiš ti? Alo, ko ti? Ajde, jebo te, tereš te sam! Martina, dobro, Martina! Ajde, ide prema kurac je! Vaše meso držite tu zapeklo, u kuću, nikakvo! Posle toga, jebo te, pereš! Ajde, pre, beži u pičku, Martina! Bolesice mala. Dobre. Alo! Miki!